da govorimo istinito. Za sam početak, uopšte nisam planirali dve greške, samim tim i neistine, da ispravim. Nisu to najvažnije i nisu najvažnije neistine koje su izrečene u toku ovog obraćanja ovlašćenog predlagača Srpske napredne stranke. Jedna je da nacionalnom delu opozicije, a tu moram da priznam da prepoznajem sebe i Srpsku koaliciju NADU, Novu demokratsku stranku Srbije i POKS, bez ikakve sumnje, smete li da smo ikada tražili da predsjednik vaše stranke, doskorašnji predsjednik države, za mene samo formalni, ne može bude nosilac liste. Neka bude, bili su i ranije, nikakav problem nemamo sa tim, niti smo ikad takav zahtev ispostavili, niti je to opozicija u svoja tri zahteva 1. aprila rekla. Ne znam zašto to pominjete, prosto nije istina. Jedna još manje važna greška, gospodine Jovanov, u Beogradu 3000 potpisa za grad, a boga mi za gradske opštine skoro pa 10.000, manje više, nemojte mu uzimati za reč, ali mnogo više, 5 ne postoji, za gradske opštine još mnogo više. Pa trebao bi da znate kao neko ko se bavi politikom elementarne stvari. Sad da se vratimo na malo ozbiljnije stvari, ozbiljnije istine. Govorili ste ovde o kompromisu, čuo sam čak reći u medijima, jedinstvo, nisam siguran da je pominjan konsenzus, ali nema veze, kompromis je jedinstvo. Ljudi, nema kompromisa kada se govori o slobodi izbora, nema kompromisa kada se brani demokratija, kao što nema kompromisa kada se brane nacionalni interesi ove zemlje. Danas smo došli u situaciju da Aleksandar Vučić i njegov režim, a vi ga ovde predstavljate u Narodnoj skupštini Republike Srbije, predstavlja glavnu pretnju, jedinu pretnju i demokratiju u Srbiji i slobodnim izborima, a boga mi i odbrani nacionalnih interesa. I to je, nažalost, jedina istina. Sledeća istina, vratit ću se ja na nju, nemojte da brinete ništa. Kako je tekao ovaj proces pregovaranja vlasti i opozicije? Istina je da smo još 13. marta uputili jasno i glasno poziv predstavnicima vlasti da razgovaramo, jer je politička kriza duboka i stvarna. Šta god se vama činilo, gospodo, koliko god bili opijeni vlašću i moći koju imate, ozbiljna i duboka politička kriza, i to će se, nažalost, pokazati. Sutra, preko sutra, potpuno nebitno, biće erupcije kada tada na našu sveukupnu veliku žalost zbog vaše neodgovornosti. 13. marta nije bilo nikakvog odgovora. Ignorisali ste to. Onda smo zvanično uputili poziv 20. marta za razgovore, shvatujući koliko je teška situacija. Tek ste zakazali prve razgovore, verovatno simbolički, na 1. april. Valjda ste nagovestili da je to sve za vas isključivo šala, pa zašto ne bismo krenuli 1. aprila? 1. aprila smo došli sa tri jasna zahteva. Načelno ste prihvatili dva, prema trećem, gospodine Jovanov, niste imali rezerve, nego ste ga glat odbili, rekavši da je to protivustavno. I da, ja sam, naravno u saradnji sa kolegama iz opozicije, poslao na samom sastanku, bili ste tu, elektronskim putem, Dejanu Đurđeviću, kolegi sa fakulteta, način kako može da se pravno, što bi se reklo lege artis, uradi da svi izbori budu u jednom danu, čak da budu i 2. juna. Prvo je april, ovo je 1. april kada govorim. Mada smo već i 1. aprila pominjali jesen. Vi ste to odbili i 3. aprila. Nema ništa od spajanja izbora, to niste hteli. I to je jedina istina. Bio je sastanak 11. na njega ću se vratiti malo kasnije. Poslednji sastanak 17. mi već od 11. nismo uopšte prisustvovali kao Srpska koalicija NADA. 17. aprila vam je jasno rečeno da 2. jun više nije opcija jer je kasno, da je jedina opcija da se donese ustavni zakon u izmenama i dopunama ustavnog zakona, odnosno zakona za sprovođenje ustava, gde ćemo sve objediniti, stvoriti uslove i pomeriti za jesen. I to je bila poslednja reč opozicije kao takve. To je SPN i dao vam je taj dokument. Da biste vi 18. aprila izašli u medije i rekli, e ne, sve ono što smo odbijali kategorički, sve ono što smo govorili da je potpuno protivustavno, e ne, to ćemo sad ipak da prihvatimo. Ali mi nismo tražili to. Hajde se vratimo na dokument, da vas poštedim čitanja stenogramskih beleški. Ovo smo poslali. Pa čitajte slobodno, ja ću pročitati dokument koji ste dobili. Šta se tražilo i šta smo vam dali kao pravnu radnju za 2. jun? Kaže ovde, lokalni izbori u drugim opštinama i gradovima o kojima su posljednji put bili održani 21. juna 2020. morali bi biti raspisani
Ne najavljeni, gospođo Brnović, jer ste i mene pominjali u medijima. Raspisani najkasnije do 18. aprila. Danas je koji, gospodo? 22. još uvek nisu raspisani. A zašto smo rekli najkasnije raspisani? Da bi ostalo 45 dana minimum za vođenje kampanje. Još vam pišem u predlogu, da ste ga uopšte čitali, pustite stenografske beleške, Jovanov, čitajte dokumenta koja vam dajemo ako imate iole želje i volje da nešto napravite, kao što ja znam da nemate. Piše, idealno bi bilo da kampanja traje punih 60 dana, ali to je sad već nemoguće, zato mora da se raspišu do 18. aprila, najkasnije, najkasnije, znate šta to znači u srpskom jeziku, poslednji mogući datum da bi kampanja trajala 45 dana. Šta ste vi sada uradili? Ja ne znam da su kolege iz opozicije koja hoće da ide na izbore svesne šta ste sad svi zajedno uradili. Omogućili ste da nema mogućnosti nikakve za kampanju za lokalne izbore. 30 dana, dok dobijete notare, treći, četvrti, peti, šesti dan, kako se smiluju. Pa dok skupite potpise. Nezavisno od našeg konteksta, praznika, Vaskrsa i tako dalje. To će biti u budućnosti. Pa dok se proglasi lista, pa dok odštampate vaše materijale sa brojem liste, postaće vam ljudi 10 dana za kampanju. Njima to odgovara. Njihove prevarne radnje, njihove šibicarenje, njihov DNK. Ljudi, to je njihova druga priroda. Laž, manipulacija, šibicarenje. Ne znam kako ćete vi. Divno. Niko nikad nije tražio tako nešto. Nikad niko nije tražio to što ste vi naveli za 18. april. I to su bili vaši odgovori. Ali ima jedan sastanak koji je meni bio posebno poražavajući u celoj ovoj priči. Čuveni 11. april, gde ste gospodo SNS-a iz SNS-a i Aleksandar Vučić na vašem čelu pokazali vaše pravo lice, bedno, kukavičko i spremno da sroza autoritet zemlje, da ponizi zemlju kako bi ubeđivali strane ambasadore da ubede deo opozicije da izađu na izbore. Ljudi, otkud strani ambasadori da se mešaju u naše probleme? Otkud strani ambasadori na sastanku između vlasti i opozicije? Kako ste smeli da ih pozovete? Kako ste se drznuli da ih pozovete da prlja veš iznosite napolje? Pred ambasadorom SAD-a, Evropske unije, šta ste još napravili, da li bila kvint ili ne? Meni, naravno, na pamet nije palo da se pojavim na takvom sastanku. Prlja veš se, gospodo, iz kuće ne iznosi. Vi niste dostojni da budete vlast u ovoj zemlji. I jesu. To su zbog toga Hilovi izbori. Hil izašao poslije tog sastanka, ničim izazvan i rekao, ne, treba izaći. Ma ne, bojkot je pogrešno rešenje. Mogu otvoreno da kaže, ne kradi, nama odgovara takva vlast. Daje nam Kosovo, daće Republiku Srpsku, daće i neki novac, neke poslove. Nemojte, budite tu. A to je Hilova stvar. Mene Hil ne zanima, Hil je ovde da sprovodi spoljnu politiku SAD-a, a ne srpske nacionalne interese. I to je taj vaš kukavičluk koji je za mene neverovatan. To ne kukavičluk kada vi prihvatite u francusko-nemačkom sporazumu član 4. po kojem se Srbija neće protiviti ulasku Kosova i Metohije u bilo koju međunarodnu organizaciju, a onda kukate na neku Doru Bakojani. Ljudi bre, koga briga za Doru Bakojani? Je li ona Srpkinja? Šta ona može da izda kad nije Srpkinja? Jedini koji je tu izdao je Aleksandar Vučić i rekao je javno da on nema problem da Kosovo bude u Savetu Evrope. I onako u Savet Evrope mogu da uđu samo države. Ali da su ga prevarili jer su mu obećali nekoliko stvari Dečane i obećali su mu čuvenu zajednicu srpskih opština koju ste vi potpisali još 2013. godine. Vama treba 11 godina, sve ste dali iz Briselskog sporazuma i sve preko toga i prihvatili usmeno nove i još je nemate i na kraju ćemo dobiti, ne daj Bože, ali sve ide u tom pravcu, našu južnu pokrajinu u međunarodnoj organizaciji. Dora Bakojani, vas nije sramota, ljudi? Pa to je isključivo vaša odgovornost i odgovornost Aleksandra Vučića, nedostojnog predsjednika ove države. A zašto ovo nisu izbori dalje? Ne samo zato što su ovo Hilov-Vučićevi izbori. Hil-Vučići izbori. Već zato što nisu slobodni. Gospodo, izbori koji nisu slobodni nisu izbori. I nije ovo samo pitanje Arene i Male Krsne. I znamo da ste dovlačili, pa vaši ljudi su meni govorili, neću ih imenovati jer ćete ih zbaciti iz stranke. Preterali smo sa dovlačenjem ljudi. Znam, preterali smo. Pa kako objašnjavate Arenu? Kako objašnjavate Malu Krsnu? Da li bilo 4, 44 ili 400 hiljada? Nebitno, ljudi, vi kradete izbore.
Ali to je poslednja, to ona kap koja je prelila čašu, medijske slike, gde su nacionalne frekvencije koje treba da odgovaraju zakonu i o javnom informisanju i o zakonu o elektronskim medijima, su se pretvorile u vaše najbrutalnije i najvulgarnije propagandne servise i službe. I mi tako idemo na izbore godinama. I to je postala nova normalnost, to je nenormalno. Toga nema u ozbiljnoj demokratskoj državi. Kao što nema da javna komunalna preduzeća ili bilo koja druga javna preduzeća učestvuju u kampanji, da se tamo ljudi koji su zaposleni prosto kao robovi teraju da donose kapilarne glasove, sigurne glasove, ili da direktori tih javnih preduzeća, kako se zove mladi momak, Relja Ognjanović, ajde na stranu, ili Ognjenović, sve jedno, ajde na stranu što je postao sa 30 godina kao fizioterapeut sa par sertifikata s nekog ekonomskog fakulteta, pomoćnik direktora tako važne institucije. Pa onda dve godine kasnije i direktor PIO fonda. Nego što ga terate i vi se ponosite time i on, koje je to ludilo u vašim glavama, što ide i pravi od vrata do vrata kampanju. Ide po ulazima beogradskih opština i deli letke. Direktor PIO fonda. Ljudi, jeste vi sa uma sišli? U šta vi pretvarate ovu zemlju? A to je na tragu onog što je držao pečenjaru, pa ste ga postavili za direktora EPS-a. Da li ste vi svesni šta radite uopšte? Da li ste vi svesni potpunog ludila i nesreće koje pravite ovoj zemlji? Ali nije ni to. Nego je, vraćamo se na ovu kap, a to je ta neverovatna zloupotreba. I svi ovde znamo da ste to primenjivali. Zloupotreba prava na prebivalište. I s tim nikakve dileme nema. I sad se vraćam na ovo zašto ova situacija krajnje opasna. Možemo i mi ovde ponekad da se nasmejemo, možemo i da se našalimo, sve je to divno, a situacija je tragična. Ne bih išao do 1914. Ne bih išao do 1941. Ni neka druga vremena koja su bila teška, jesu ovo teška vremena, ne toliko teška. A se ponekad zaista zapitam, i ovo se ne odnosi na vas, gospođo Brnabić, i na dobar deo vas se ne odnosi, a na jedan deo ne mali se odnosi. Kako ste ljudi od srpskih patriota, od Karlobaga, Karlovca, Ogulina, Virovitice, što vam ja inače ne zameram, došli do toga da ćete napraviti od Srbije beogradski pašaluk? Dali ste Kosovo i Metohiju, priznajete secesiju francusko-nemačkim sporazumom. Danas ćete time dati Republiku Srpsku. Na Kosovu se brani, ne samo Srpsko Kosovo i naša država. Na Kosovu se danas brani Republika Srpska. Ona je miting u Banja Luci od pre nekoliko dana. Nikada ništa zloslutnije nisam video od vas na tom mitingu. Kao da dželati srpske stoje na tom mitingu. Ljudi, razumem za neke koji su bili u G17, u nekim drugim strankama, za one izvorne koji su došli iz Srpske radikalne stranke, je li moguće da ste toliko časti izgubili? Je li moguće da vas je moć toliko opila? Je li moguće da toliko opravdate čoveka koji očigledno, i nemojte se ljutiti da skačete odmah, neko je pominja ovde psihijatrijske preglede, gospodin Jovanov za skupštinu, hajde ako vedemo za predsjednika države, nisam siguran kakvi bi bili rezultati. Čovek je lagao ovde pred vama sve nas. Šta treba da uradi, da slaže, da se vi osvestite i da kažete ovaj čovek nas vodi u provaliju? Šta treba da se dogodi? Rekao KM tablice ostaju pa nisu. Rekao francusko-nemački sporazum je neprihvatljiv. Ivica Dačić sad nije u sali. Ivica Dačić je decembra 22. godine rekao ovo je neprihvatljivo. Jel naš Savet za nacionalnu bezbednost doneo zaključak? Rekao si da su ti sporazumi neprihvatljivi. A onda vi godinu dana lažete, pa nismo ih prihvatili, pa jesmo, pa oni se ne ispunjavaju. Onda sam Vučić kaže u Francusku, da, mi smo već tri uslova ispunili. I jesmo, RKS tablice se šetaju centralnom Srbijom, evo Kosovo ide u međunarodne organizacije. Ljudi, šta treba da se uradi? I šta ovaj čovjek treba da uradi, da se vi probudite i da vidite provaliju u kojoj ćemo se naći? Nacionalno rastakanje će se sa vama nastaviti. Moralno rastakanje će se nastaviti ove nacije. Nemojte da se ljutite. Vaše glavne perjanice su preletači. I današnji ovlašćeni predlagač je član DSS-a nekada bio. A vidite kako je to čudno. Ti ljudi ne preleću iz vlasti u opoziciju. Uvek je smer isti. Iz opozicije u vlast. Ko je to radio u srpskoj istoriji? Do Poturica. Ljudi, vi ste razvili u ovoj državi, vi ste razvili u ovom narodu duh i psihologiju Poturica. Dajemo Dečane za Lidl,
daćemo Gračanicu za restoran Jamie Ashija, daćemo Kosovo za Beograd na vodi, a Srpsku ko šiša. A imat ćemo i Louis Vuitton. Pa će evo, Dragan Marković Palma nije tu, moćemo sa tašnicama Louis Vuitton da se šetamo po krnjoj Srbiji, latiničnoj Srbiji i informerovskoj Srbiji. Mi, gospodo, na to ne pristajemo i nikada nećemo. I svaki put kad napadate opoziciju, pričate o vama. Šta je zaključak? Zaključak je da je ova kriza ozbiljna. Jeste sada malo ušićarili, jeste malo išibicarili, to vama sjajno ide, ali nemojte da se radujete da mislite da ste pobedili. Ne pričam uopšte sad o ovim izborima koji će biti 2. juna. Nemojte da se radujete, ozbiljna je situacija i ponavljam, kad ta će sve doći na naplatu i vama direktno, što me, da vam kažem, mnogo ne žalosti, a će doći na naplatu celoj zemlji i državi Srbiji i srpskom narodu i srpstvu. Zato, dok nije kasno, nezavisno od 2. juna, jedino rešenje će biti u bliskoj ili ne tako bliskoj budućnosti. Da se konačno zaista ostvare elementarni, kad kažem elementarni, to su stvarno minimalni uslovi za koliko toliko fer i poštene izbore. Da možemo da odemo na nacionalnu frekvenciju komercijalnih televizija, da može se čuje drugi stav, a nakon toga da se raspišu izbori. Mi smo vam dali predlog ustavnog zakona, evo ga ovde, sve jasno piše. Verujem da ga nećete prihvatiti, kao što verujem da inače ništa ne želite prihvatiti. I ova dva uslova nećete ispuniti. Tek ćete sad razgovarati. Na stranu to ludilo što je deo opozicije prihvatio da dok je kampanja u toku, razgovara uslovima. Ali dobro, može se ponizi samo onaj koji prihvati poniženje, niko drugi. To je vaš priroda, a neki drugi pristaju na takve stvari. Još nešto da vam kažem. Ja ozbiljno radim sa timom ljudi, pravnik. Na pravnom, sveobuhvatnom zapravo poretku ili ti zakona, nekoliko zakona, gde ćemo kada vaša sveća prekine da gori, a ničija nije gorela do zore, neke stvari poravnati i neke odgovornosti staviti na sto i neke stvari procesuirati, jer drugačije neće moći. Jer ako se to ne desi, ova Srbija i ova naša zemlja neće imati svetlu budućnost nikako. Na tome radimo i to će se, ljudi, desiti. Što se pre desi, to je bolje. Što se tiče farse 2. juna, ja pozivam građane da ne budu deo farse, naročito Beograđane, gde je bila najveća krađa, da ne izlaze na nešto što izbori nisu. Nešto što nisu izbori, na to se ne može ni izaći. Ne brani se ni demokratija, ni sloboda na Hilovoj i Vučićevoj farsi. A kamoli na naprednjačkim manipulacijama i lažima. Imao bih još mnogo, a ću završiti s ovim, pa će biti prilike, ja se nadam, za repliku, jer je bilo ovdje nekoliko tih sitnih prevara, sitnih duša, poput, ajde, to ću vam kažem samo za kraj. Reče ovlašćeni predlagač da je opozicija kriva za RKS tablice. Pa neće biti. 2011. je potpisan sporazum o slobodi kretanja. Ja tad nisam bio na vlasti, bio sam opozicija i tad. I nisam se slagao sa tim sporazumom. A tamo ne piše to što ste vi prihvatili. Tamo apsolutno ne piše to što ste vi prihvatili. To je još jedna od vaših manipulacija. Vidim da se okrećete još jednom preletaču, gospodine Jovanov. Između preletača se vratno najbolje razumete, ali to prosto nije istina. Ljudi, borit ćemo se za pristojnu, za moralnu, za nacionalnu i za demokratsku Srbiju i u toj borbi ćemo pobediti. U to, gospodo, uopšte ne sumnjam. Hvala.